Poštovani gledalci i slušalci, ja sam Aleksandar Mihajlović, a vi pratite emisiju Glas penzionera. U ovoj emisiji Glas penzionera do sada smo obrađivali razne teme, međutim, imat ćemo jedan mini serijel, ako može tako da se kaže, koji ćemo da zovemo Glas istine i pravde. Dakle, razgovarat ćemo po tim temama koje danas izuzetno tište sve naše građane, tište i čitav svet. Dakle, na bazi istine i pravde se kroji istorija. I verujte mi da će tu biti toliko zanimljivih tema da bismo mogli svaki dan po 5 epizoda da dajemo, jer toliko toga nas već pritiska. U svakom slučaju, zbog čega smo upravo danas, odnosno danas, nego sada, tu temu ubacili u naš program, u naše razmatranje, zato što se mnogo toga događa na našoj, možemo slobodno da kažemo, političkoj sceni, jer sve što je kod nas urađeno i što se radi je vezano za politiku. Kompletni naše životi su u rukama politike. Naša vojska i odbrana u rukama politike. Naša ekonomija u rukama politike. Naša pravda je u rukama politike. E, jedino koliko sami platimo, toliko muzike imamo. Ali nisam to bez razloga rekao, jer jako često mnogi mogu da kažu, pa koliko para, toliko muzike, ali koliko para, toliko i pravde. Danas se sve gleda kroz paru, danas je sve komercijalizovano. Naše društvo, naš sistem, naša država, kao i svaka druga, ima neka tri osnovna stuba. Jedan je izvršna vlast, drugi zakonodavna vlast i treći je sudska vlast. U onim demokratskim sistemima, svi ti sistemi su nezavisni. Oni su u funkciji interesa i sreće i dobrobiti svih građana tih država. Međutim, u mnogim državama ti sistemi su u rukama politike. To su jednostavno instrumenti politike i te režime možemo slobodno da nazovemo da su nedemokratski i autokratski. I borba za nezavisnost svih tih stubova je u prvom interesu svih i mora da bude, ako želimo da budemo na pravi način slobodni. Danas ćemo da govorimo o tom jednom stubu, o sudskoj vlasti, o pravosudnom sistemu, da vidimo šta je to novo, šta se to događa, šta je to toliko uzburkalo strasti i naše javno mnjenje. Dakle, promjena zakona, promjena Ustava. Oni koji to menjaju, koji se za to zalažu, kažu u interesu građana, u interesu pravde, u interesu istine, u interesu lakšeg pristupa sudu i onima koji smatraju sebe nekim beznačajnim šrafovima ovog društva. I ti koji rade na pripremi zakona govore da je to stvarno u tom interesu. Međutim, pobunila se struka. Advokati su nekoliko puta bili na ulicama i protestovali u raznim gradovima. Zakon o parničnom postupku je posebno veliku pažnju izazvao i tu je sukob razmišljanja i mišljenja izuzetno veliki. Oni koji zagovaraju na čelu radne grupe je sudija Slijepčević, kažu da je taj zakon ok, da je promenjeno, dopunjeno, izmenjeno 135 članova i da je nepravilno i da je nerealno i neobjektivno da se advokati bune. Kaže, to je samo zbog njihovih interesa jer će sad imati manje apanaže, drugim rečima. Međutim, kada govorimo o tome, treba čuti jednu i drugu i treću stranu. I danas imamo jednog izuzetnog gosta, jednu advokaticu koja ima strahovito veliku praksu, koju možda naši gledalci i slušalci poznaju kao jednog od najvećih boraca, možda i u Evropi, za interese ojađenih od strane banaka i države koji su poverovali da će rešiti jedno veliko životno pitanje, stambeno pitanje, pa su uzeli kredite u švajcarskim francima. Bili smo i na tim protestima, pratili smo, to su Tantalove muke, mnogi su ostali na ulici, mnogi više nemaju mesta ni ispod mosta, jer danas je i tamo jagma za mesto, ako hoćeš baš da ne pada grad i kiša na tebe. I verujte mi da sve to pokazuje da baš mnogo optimizma
ili sreće sa istinom i pravdom i nema. I da ne možemo da je očekujemo ni od koga sa neba, nego da moramo sami da se borimo. Dakle, advokat, gospođa Jelena Pavlović, ja joj želim dobrodošlicu. Hvala na pozivu. Kada smo već ovo rekli, Švajcarci, da li je to bar negde ili do negde privedeno kraju, pa ćemo da krenemo na ovu našu današnju temu? Ukratko, naravno, pola je rešeno donošenjem stava Vrhovnog kasacionog suda, koji je konačno, posle do duše 5 godina, utvrdio isto što je sud u Evropskoj uniji, a to je da korisnici kredita nisu bili pravilno informisani, odnosno da, ako ćemo stvar da uprostimo, da su bili prevareni. Tako mi smo išli za tim da to dokažemo i to smo i dokazali. Tako da danas vidimo da je ipak ta stvar, da kažem, nekako drugačija. Mnogi su prihvatili zakon o konverziji preko 90% i na taj način su svoje buduće obaveze smanjili na razumnu meru, ali naravno sva plaćanja do 2019. godine su ostala van domaće tog zahteva, tako da će oni biti predmet pojedinačnih tužbi, jer ozbiljna pretplata postoji. Tako da, na neki način, ipak smo mi uspeli da jako veliki broj ljudi spasemo, preko 4.500 raskinutih ugovora i ljudi koji su trebali da budu iseljeni nisu iseljeni, i to je na neki način dokaz, jedan motiv koji mene vodi, i hvala vam na uvodnom svom izlaganju. Jako mi je drago da se serijal zove Istina i pravda. Bolje nije moglo. Da sam ga ja birala, isto bi izabrala. Ali čega je to dokaz? To je dokaz da mora se preuzeti jedna određena uloga u društvu. Šta to znači? To znači da mi danas, baš ste pričali o politici. Politika je sve. Ceo društveni život je politika. Ja sam videla, neki su i meni sad rekli, baviš se politikom. Ja kažem, da, bavim se. Nemam stranku, nisam u stranci, niti smatram da moram da budem. Ja se od 7. razreda osnovne škole, kad sam prvi put gledala skupštine, nekad sam i gledala, imalo se šta i čuti danas, zvonce, stvarno ne pada mi na pamet da gledam, jer se to izdegenerisalo. Politika je javna stvar. Ja ću biti sigurna da su se pozitivne promjene u društvu desile. Nekad jedna vlast zamijeni drugu, jer je to potpuno nebitno. Nego kada običan građanin bude sasvim slobodno, ne samo hteo da iznese svoje mišljenje, nego imao i prostor. Mi danas suštinski taj prostor nemamo. Advokati su povodom ovog zakona izašli na ulicu i na protest da bi dobili prostor da ukažu da nešto ozbiljno nije u redu sa tim nacrtom zakona, da se njime pokušava potpuno promeniti pravni sistem. Rekao bi čovjek da je to običan zakon procesni, kojim se regulišu neka pravila postupka kako ljudi ostvaruju svoje subjektivno pravo pred sudom. Međutim, kada se kaže da će to doprinijeti efikasnosti, to apsolutno nije tačno. Znači, efikasnost podrazumeva neki razuman rok za suđenje, ali i donošenje kvalitetnih odluka. Ono što ta radna grupa podrazumeva pod efikasnošću je način, znači traženje načina, a to su stavili, usudili su je stave zaista u tekst, da svi postupci budu obustavljeni gde god nije plaćena sudska taksa i da u buduće niko ne može sudu da pristupi ko nije platio sudsku taksu. Oni koji malo bliže prate znaju koje su zapravo još i dalji ciljevi i ideje koje se žele ostvariti, a ovo je jedan veći korak i možda je i dobro da je bio ovako, prosto da kažem, drzak i bezobrazan, zato što je samo na taj način možda i pobudio taj uspavani advokatski narod koji je već od 2014. godine mrtvijem snom spavan, nažalost. A radi se o sledećem. Nama se potpuno neprirodno pokušava nametnuti jedan zapadni sistem. Mi imamo svoje uverenja, svoju pravnu tradiciju, način na koji živimo. Znači, i pripadamo jednom evropskom sistemu vrednosti u tom smislu. Znači, mi pripadamo kontinentalnom delu prava i tako dalje. Na zapadu ne može svaki čovjek da pristupi sudu. Vrlo retki su oni koji mogu, i to je na neki način bio i cilj ovog zakona s jedne strane. Znači, da se toliko smanji broj ljudi koji mogu da pristupe sudu, prvo kroz uslovljavanje plaćanja taksi, a zatim i da ti postupci budu zaista vrlo, oni kažu efikasni, vrlo kratki, da se, mi smo, na primjer, evo, ja sam pre 20 godina radila u sudu kao pripravnik. Postoji načelo 8 zakona o parničnom postupku. Gledaoci koji su bili u to vreme advokati, sudije, znaju
Šta je član 8? Član 8 je bilo načelo materijalne istine. Sud je, na primjer, parnični nekada imao zadatak da utvrdi materijalnu istinu. Znači, vi dođete, tvrdite jedno, druga strana tvrdi drugu. Sud je morao da traga i da utvrđuje šta se zaista desilo, da bi onda primjenom prava doneo zakonitu i pravičnu odluku, jer sud samo treba da bude, da kažem, da predstavlja usta nekog zakona. Međutim, nama su u tim tranzicijama silim ukinuli načelo istine. Danas na sudu više nije bitno šta je istina, već je bitno šta je ko kao dokaz priložio i da li je to učinio blagovremeno. To je bila jedno kuvanje, da kažem, žabe koje je bilo ipak onako još dok mi nismo mogli da shvatimo čemu se tu radi, pa je prošlo. Danas kada se menjuju, kada žele da izmene zakon o parničnom postupku, a obzirom da postoji zaista niz rešenja koja su nekad bila daleko kvalitetnija, kada čitam tekst i vidim da ništa od toga nije menjeno da se unapredi, nego da su sve odredbe od prve do poslednje takve da prosto nisu podobne da se na profesionalan način komentarišu i da se o njima, da kažem, argumentuje, onda je postalo jasno da je to jedna bitka koja je unapred izgubljena trčati za ovakvim nacrtom zakona i ostavljati neki prostor i prisustvovati određenim farsama koje su zaista postale farse od javnih rasprava, i zato smo mi kao advokati doneli odluku da tražimo da se takav zakon povuče. I to nismo mi doneli na ulici, mi jesmo inicijalno doneli na ulici, ali to je sada zvanična institucionalna odluka, jer je Advokatska komora Beograda, koja okuplja 50% advokata, donela takve zahteve zvanično na svojoj skupštini, a prethodno su to učinile i Advokatska komora Zaječara, Kragujevca, Vojvodine ne, još uvek. Oni imaju vrlo specifičan sistem. Ali su oni imali i proteste, oni su... Pa imali su proteste, ali oni imaju... Najviše saopštenje na tu temu dali. Na neki način mi imamo situaciju da se zaista ti ljudi koji predstavljaju komore doživljavaju to kao neko svoje vlasništvo. Znači, ne može se ništa što je opšte privatizovati, to su potpuno ove nebuloze. Tako da mi smo imali zaista predstavnike advokature u vidu predsjednika komore Viktora Gostiljca i Jugoslava Tintora. I možda je bio baš predsjednik advokatske komore Vojvodine i možda još dvojice njih koji su išli na neki sporazum sa ministarkom u petak, a u subotu je bilo zakazana skupština advokatske komore Beograda na kojoj se izjašnjavalo šta advokati zaista žele. Zamislite, znači vi idete pre nego, znači ne želite da čujete volju, i onda evo danas sam isto baš slušala, ministarka kaže postignut je sporazum sa advokatura. Ne da nije postignut sporazum, nego vrlo je jasno šta je advokatski narod, da kažem, odlučio, i samo je pitanje vremena koliko će trebati, da li je to dan, da li je dva, da li je mjesec, da li je dva mjeseca, nebitno, ali prosto ne može laž dugo da istrajava. Nije tačno, taj sporazum nema nikakvu pravnu snagu jer niko nima ovlašćenje tako nešto da ugovara, a odluke skupština pojedinačnih komora su potpuno drugačije. Traži se povlačenje nacrta. Zašto? Iz razloga pod jedan, jer je na takvoj platformi nemoguće raditi. Ta rešenja su toliko neustavna, toliko duboko ugrožavaju pravo na pristup sudu, da vi kada biste ušli da pregovarate o 137 članova, vi biste možda promenili 30 ili da promenite 50. Ali šta da radimo sa onim drugim? Tu nema ni jedan, znači ima možda samo dva člana gde su neke tehničke greške ispravljene. Eto ta dva člana, i ima samo deo o mesnoj nadležnosti koji eventualno, naravno, može da pripadne i može da bude predmet, da kažem, jedne javne rasprave šta bi bila dobra rešenja za u buduće. Ali ovdje imamo situaciju da je jedan procesni zakon koji određuje pravila postupka umetnut niz materijalno-pravnih odredbi koja potpuno drugačije regulišu ostvarivanje pravde u Srbiji od onoga što smo mi navikli, i mi jednostavno posle svega onoga što smo doživeli i silnih tih tranzicija i obećanja da se to radi u našem interesu, shvatamo da je to manipulacija, da to nije dobro, da se to mora zaustaviti, da to vodi urušavanju pravnog sistema koji je već dobro načet, i da je poslednje vreme da na neki način mi se vratimo da živimo po pravilima koje imaju svrhe, da sud ponovo utvrđuje materijalnu istinu, da ljudi mogu, kada im je bilo koje pravo povređeno, da idu na sud, a to što se javlja periodično kao devijacije u vidu masovnih tužbi i tako dalje, što je bio kao jedan od povoda, moram vam reći, to je isto jedna, da kažem, manipulacija, jer masovne tužbe nisu produkt
2018. 19. 20. godine. I pre 20 godina kad sam ja u sudu radila kao pripravnik, i tad su postale masovne tužbe. Dakle, one se s vremena na vreme pojavljuju. Evo sada konkretno, Vrhovni kasacioni sud je predugo čekao dok su se gomilele silne bankarske neke tužbe, i trebao je pre da reaguje, nije reagovao, to se nagomilalo, ali oni su sad doneli odluku da se preko 80-90 hiljada predmeta tih rasporedi po drugim sudovima, što je, da kažem, u redu. Međutim, što znači da nije ni to hitno za izmenu ZPP-a. I onda je pitanje zaista, gospodo, pod jedan, zašto žurite? Pod dva, zašto govorite nešto što nije istina? Znači, zbog čega mi insistiramo da se pod jedan podvuče, znači mi insistiramo pod jedan povlačenje nacrta zakona, pod dva, potpunu izmenu sastava radne grupe. Smatramo da sva lica koja su bila u ovoj radnoj grupi, koja su donijela ovakve zaključke, prosto ne samo da profesionalno, nego ni moralno ne zaslužuju i ne smeju da budu više članovi ni jedne jedine radne grupe u Republici Srbiji. Zahvaljujem se na detaljima. Danas nas je naša gošća spomenula tu radnu grupu. Poštovani gledalci, slušalci, tek da vam bude malo jasnije o kakve se radnoj grupi radi i zbog čega upravo to pitanje potencira, ne samo ona, nego potenciraju advokati. Evo reći u kojoj između ostaloga bio u toj radnoj grupi. Dakle, od negde 2011. godine se razmišlja na temu promjene zakona o parničnom postupku, a danas je na milijone i milijone predmeta upravo vezano za parnični postupak. I to je jedan od zakona koji reguliše kompletni naš život. Danas nema komšija, nema rodbine, nema braće i sestara da nisu u međusobnoj svađi i da nešto na parničnim sudovima ne rešavaju. Da li je to oko međe, da li je to oko nasljedstva ili ovoga i onoga, sad to nije bitno. Međutim, do evo, 4 godine ta grupa koja je bila tada određena radila na tome, nije završila, shvatili su da je to jedno ozbiljno pitanje i sada je promenjena grupa i ona je za 2 meseca, ono što prethodna grupa za 4 godine nije uradila, kao da igrala brzopotezni šah, uspjela da 130 kusur članova dopuni, izmeni i tako dalje. Ali pazite ko je u toj radnoj grupi bio, jer to je izuzetno, izuzetno zanimljivo. U toj radnoj grupi su 2 člana u ime Naleda. Pazite, Naleda. Da znamo te ko je taj Naled. To je Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj, jedno nezavisno, neprofitno i nestranačko udruženje, kompanija, opština i organizacija civilnog društva. E, oni će da nam rešavaju zakonodavstvo. Dakle, oni će da nam regulišu zakone. Ko je još u toj radnoj grupi? 2 člana u ime Američke privredne komore. Američka privredna komora i neke nevladine organizacije će da rešavaju pitanje zakonodavstva u Srbiji, onog zakonodavstva od koga zavise brojni životi. Da li je to moguće, da li je to normalno? I tu je bio i jedan advokat, niko ne zna iz reda advokata kako se on tu našao. Pazite, u čijem interesu će oni i kakve zakone da prave? Ove promjene zakona koje su predviđene, koje su predložene, jednostavno dovode mnoge u neravnopravni položaj. Zašto ističe naša gošća taj pristup sudu? Pa pazite te takse. Ako ne platite taksu unapred, ne možete voditi proces. A zamislite, idete na godišnji odmor, dobili ste vaučere od države, dodajte u neku banju da iskoristite te vaučere, vratite se, a neko vam se nasilno useli u stan. I vi sada morate da ga tužite. To je vrednost koja zahteva taksu za tužbu 97.500 dinara. Imate li te pare? Zamislite, sada dođe do presude. Trebate da je dobijete. 97.500 dinara za prvostepenu presudu. Pa nešto niste zadovoljni. 97.500 dinara za žalbu. Pa 97.500 dinara za drugostepenu presudu. Pa 2 puta po 97.500 dinara za reviziju, eventualno, ako je tu varni pravni lek. A gde je troškovi advokata? Imate li te pare? Zamislite sad one koji su ojađeni bombardovanjem 99. godine nacifašističkim, koji su dobili kancer. Trebaju da tuže. I da to košta na hiljade i hiljade evra. Umjesto da daju za lekove da se leče, oni će da daju za takse.
E to je briga države. Dok su i recimo Italijani oslobodili svoje obolele vojnike koji su samo prošli preko Kosova i Metohije i svi oboleli od kancera. A ne, kod nas te iste nevladine organizacije slične tvrde da je osiromašeni uranijum lekovit. Možemo da ga stavljamo umjesto šećera u prahu. Na kolače. Dakle, ako je to jedan od razloga sa pravom se ljutite, onda šta to treba da stvori? Slušamo sada koga slušamo u toj grupi. Znači ja malo da pojasnim. Suštinski mi u principu znamo vrlo dobro ko je ovdje u ovoj radnoj grupi i zbog čega je. Čak i za tog advokata za koga ste pomenuli, ja ću objasniti. Ono što gledaoci treba da shvate, a to je suština. Suština je da ja kad sam vidjela način na koji se sve ovo dešava i što čovjek više ulazi, sve više shvata mehanizme, proizilazi da mi ne trebamo više da biramo bilo kakve članove vlade, predsjednike države, parlamente i tako dalje. Nego da mi treba da biramo ko sedi u NALED-u. Jer vi ćete vidjeti ko ode na sajt NALED-a, te Nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj, navodno. Znači, to je jedan ozbiljan konglomerat, daleko jači od svih trenutno institucija Republike Srbije. To je vrlo opasno. Znači, od ukidanja pečata, vezano za poreze. NALED, šta on radi? On okuplja kapital. Znači, danas više... To i jeste krajnji cilj. Dakle, na neki način stavljanje države ad acta, ako se vratimo i sagledamo 20 prethodnih godina, znači šta su bili glavni narativi? Država je komplikovana, skupa, birokratija i tako dalje. Ne treba nam ovakva vojska, ne treba nam ovakav sud i tako dalje, ne treba nam pečat, ne treba nam ovako komplikovana registracija. I šta je to zapravo cilj? Cilj je, znači, NALED je, na primjer, sad digla se, naravno, velika pažnja u javnosti vezano za takse. Međutim, oni će te takse možda na kraju i da kažu, dobro, njih ćemo povući, kao što su već nagovestili u sporazumu. Ali NALED je već pripremio predlog izmena kako bi takse trebali da funkcionisuju. Oni kreiraju problem i nude svoje gotovo rešenje. To mora da se shvati već jednom. Znači, nemojte, znači, ono što vi vidite na TV-u, te ministarke i tako dalje, oni samo otvaraju usta. Oni suštinski čak i više i ne razumeju o čemu se to radi. To je sramota. Znači da se mi svi moramo na neki način uključiti u naš javni život, jer je ovo već prevršilo granice. Otežavanje pristupa sudu jeste princip koji je zapadni. Znači tamo ljudi dižu kredite da bi išli na sud. Ja sam neku emisiju imala skoro na Srbin Info, mene su zvali ljudi i rekli mi, mi smo se naježili kad smo čuli o čemu ti pričaš. Pa to je već provedeno na zapadu. Tamo se i čak u velikim gradovima radi samo par velikih advokatskih kancelarija u kojoj su svi zaposleni, koji imaju ogroman broj zaposlenih, radi u tri smene. To nema veze sa onim što smo mi navikli ovdje da je advokat pa ide s tobom na sud pa te zastupa, znači apsolutno ne. Znači te sporove male vrednosti, ljudi idu sami, to su oni kao što je infostan i tako dalje, znači mali sporovi. Od 80% sporova vode takozvani medijatori. To je ono za šta se isto preko svih ovih povezanih organizacija. To se, vidite samo na sajt Otvorena vrata pravosuđa. Pa ćete vidjeti koje sve organizacije. Znači, vi kada vidite, istih 20-30 ljudi učestvuju u kompletnim izmenama našeg sistema, našeg života. I njih uopšte nema mnogo, samo su raspoređeni tako da oni odlučuju. A ko im to dozvoljava? Pa, znate šta, ko im dozvolja? Vidite, naša država se, evo kako da vam kažem, naša država se postavila prilično blagonaklono prema tom civilnom sektoru, u smislu oni nešto znaju. Kako se to desilo? Prvo su nas ubedili da smo mi glupi, da smo ružni, da ne znamo ništa i da treba nama neko da dođe nam pomoći na sred država. Da se sećate tih narativa. To je otprilike bilo to. To je bio uvod zapravo civilnog sektora. Našom državom suštinski upravlja civilni sektor. Upravo preko, idite na sajt Vrhovnog kasacionog suda, znači najvišeg suda u Republici Srbiji. Šta na njemu piše? Piše velikim slovima na svakoj, znači kako otvorite, da je izradu sajta finansirao USAID. To je američka, da kažem, isto organizacija. To je sramota da stoji na sajtu najvišeg suda u Srbiji. Da vidim da li može da se plati u Nemačkoj da to stoji. Pa da damo mi kao država ne znam koje milijone. Ne bi moglo nikada se naći. Znači, ali šta vam to dokazuje? To vam dokazuje znači da mi se konstantno skrećemo sa teme i usmeravamo se jedni na druge. Mi među sobom tražimo krivca. A krivci sede sa strane, smeju se i sprovode sve što im je agenda.
Dakle, kako se našao, pitate, bila su 4 advokata u pravnoj grupi. Samo jedan je bio ispred advokatske komore Beograda, Srbije, izvinjam se, koja je krajnje neozbiljno, bez bilo kakvog obaveštavanja ostalih advokata da se sprema nacrt kako bi izgledalo. Znači, niti je dala bilo kakva uputstva, niti je uopšte komunicirala sa kolegom. Meni kolega, prosto ne želim da ga targetiram jer on nije kriv. On je prosto nekako možda i naivno pristupio tome, možda čak i sa dobrim namerama, ali to tako ne može i ne sme da se radi. Ostalo 3 advokata bila su ispred privredne komore, bila su ispred tog naleda i u ovoj treći Miloš Milošević, advokat iz Beograda, piše član. Svako bi pomislio da predstavlja advokaturu, je li tako? Ne. On je iz advokatske kancelarije Živković Samardžić, a upravo Miloš Živković je, na primjer, profesor na pravnom fakultetu, koji je aktivni član naleda, vrlo aktivni član naleda i savjetnik od ove advokatske kancelarije gdje njegov rođeni brat radi. On je učestvovao u svim izmenama gdje su se založne izjave proglašavali izvršnim ispravama i tako dalje. Znači, on je jedan dobar deo posla, da kažem, uradio za izmenu ovog pravnog sistema, ali u potpuno tragičnom smislu. Zato je ono što je, da kažem, ne samo na sreću moj cilj, nego i drugih, da se potpuno jedan ovakav sistem pokaže javnosti, da se vidi ko, kako i sa kojim razlozima predlaže određena rješenja, sa kojim motivima. Pričati o tome da je ovaj nacrt dobar, može da priča samo onaj ko debelo ima putara na glavi i dobro je plaćen da za to priča. Danas je izašlo saopštenje da su se neki apelacioni sudovi podržali nacrt zakona. Prvo, to ne samo što je laž, nego je bila priča da su kroz sudove govorili ko hoće da se potpiše, da da podršku i tako dalje. Znači, moramo jednom prestati da živimo život laži i manipulacija. Sistemski zakoni, ne samo zakon o parničnom postupku, već i drugi zakoni koji se svi ovako donose na blitzkrieg, suprotno svim našim vrednostima, jednom moraju stati. Mi moramo ogoliti tu sliku. Mi moramo prosto kao građani, van tih politika, nebitno. Skoro mi jedna koleginica rekla što ne osnovim stranku. Pa neću da je osnovim stranku. Evo, neću da osnovim stranku. Neću da ulazim na taj teren gdje će da mi neko dovede u neku reč na reč da imam jedan minut da kažem nešto. Hoću da se svi aktivno učestvujemo i da shvatimo kako sistem funkcioniše. Sistem znači sve političke partije koje se smenjuju više, manje, imaju sličnu vrlo ulogu. Oni suštinski ne razumeju kako se stvari dešavaju u ovom društvu. A ja vam kažem, suštinski se stvari dešavaju tako što se ide na to da države potpuno, malte ne, prestanu da postoje, da nemaju taj autoritet i tu moć. Ja sam neko ko se baš zalaže da država bude jaka, da ima, da kažem, jak parlament, da ima jaku vladu, da se zna neki red. Jer samo i ona, samo kao takva, ima svoju svrhu. A taj novi trend i te sve tranzicije, privatizacije i ostale gluposti koje su se desile imaju sasvim drugu svrhu. Znači, danas svetom, na neki način, da kažem, vladaju velike multinacionalne kompanije. Ispod moje ulice na Bežanijskoj kosi ima ulica da imaju samo 4 Lidla u jednoj ulici. U jednoj ulici imaju 4 Lidla. I ljudi i dalje mnogi ne shvataju. Znači, o čemu se radi? Lidl danas ima jaču reč nego bilo koji funkcioner u bilo kojoj vladi, da ne kažem tek u ministarstvu neki činovnik. Znači, sve to farsa. Mi moramo shvatiti da ili ćemo se predati i postati radna snaga, robovi i tako dalje, ili ćemo se potruditi da zadržimo naš neki način na koji mi živimo, vratiti se u to da se zaista i izmene zakona i, da kažem, i cijela neka naša organizacija našeg društva vrati da odgovara onom što mi želimo, onakav svet u kakvom želimo da živimo. Jer kada se istorijski sagleda, posle 20 godina od kad sam ja, da kažem, izašla iz suda, znači, tada je sistem daleko bolje funkcionisao. Znači, ne možete vi rešiti problem zatrpanosti određenih sudova tako što će se tužbe smatrati povučene. I time istog momenta uzrokovati da svi ti koji su tako nakaradnom izmenom, da kažem, sklonjeni iz tog postupka, budu, oni će podnositi nove tužbe, a to je za povredu prava na pristup sudu i prava na pravično suđenje i prava na imovinu. Pa će to opet neke buduće generacije preko budžeta države Srbije morati da plate. Znači, zato mi hoćemo, povucite zakon, donesite novu, znači sačinite novu radnu grupu ako smatrate da ima mjesta izmjenama ZPP-a i
ako smatrate zaista da postoje razlozi da bi se ovaj zakon menjao, koji po meni uopšte sad ne mora da se menja, odnosno može da se učini bolji, ali ne sa ovim predlozima, znači obrazložite i dajte efekte. Jer je nama više dosta eksperimentisanja ljudi koji rade po agendama, od kojih ovde njih troje nije ušlo u sud, osim ovih sudija. Ovi ostali nisu ušli u sud. Oni hoće da određuju pravila postupka koji ne razumeju. Niti je to njima bitno. Oni ispunjavaju agendu. Evo vam Nikola Bodiroga, profesor na pravnom fakultetu. Stvarno, ne mogu da ga ne pomenem. Sela sam isto skoro kolegu. Kolega je ovako meni simpatičan kolega. Kolega nema predstavu o čemu se ovde radi. Znači, on je učestvovao u svakom izmenu zakona o izvršnom postupku. Taj postupak je jedan najnakaradniji zakon koji danas postoji u Republici Srbiji. Uskoro će građane vidjeti, kad im počnu stizati sad rešenje o infostana iz 2005. 6. 7. godine i tako dalje, o čemu se tu radi. Rešenje koje nikada nisu primili i tako dalje. I isti je princip. Znači, pod jedan, kreiraš krizu i nudiš rešenja. Tako je zakon o izvršenju, a objasnit ću da se shvati suština sad za parnični postupak. U zakonu o izvršenju je kreirana kriza tako što su sudovi izvršni prestali da ekspeduju bilo šta iz izvršnih pisarnica i onda su se ti predmeti nagomilali i onda su rekli to je tolika preopterećenost suda izvršnog da moramo da uvedemo izvršitelje. I onda su to uradili. A ovde, iza ovakvih izmjena ZPP-a, stoji namera u koju se ulažu iste ove i slične organizacije, do sada $1000, da se sudovi takođe postepeno gase, praktično da ne postoje, već da se zamene sa medijatorima, koji uopšte nisu pravnici i da uopšte nije bitno da li ste vi u pravu ili niste u pravu. Znači, medijator, glavna uloga medijatora je pod jedan, da se niko ne potuče, i pod dva, da vidi koja strana je malo labilnija psihički, da popusti pa da se nađe neki kompromis. Znači, tu nema ni prava ni pravde. To nije isto prirodno našem sistemu. Mi hoćemo, kad me pravo povređeno, da idemo na sud. Ali tako? E, onda se koriste razne zloupotrebe. Zamislite argument i to iznese niko drugi do ministarka pravde ili, mislim, da advokatima odgovara što duže trajanje postupka. Advokati su vezani praktično za okončanje za svoje nagrade i tako dalje. Mislim, to može neko krajnje neozbiljno. Mislim, pa kad ste već spomenuli tu ministarku, ona je za početak svog mandata, kažu, tako piše u štampi, potrošila 20.000 evra za reprezentaciju. Pa znate šta, da vam kažem, ja mislim da ona žena nema neke loše namere, ali da ona apsolutno ništa od ovoga ne razume. Ja zaista čašljava ima dobre namere? Pa ona jednostavno je relativno skoro došla u oktobru mesecu, ona meni žena deluje stabilno, ali ona ima saradnike u ministarstvu koje sluša, a koji su deo tog sistema već dugi period. Znači, tu postoji Jelena Deretić, evo ga, pomoćnik ministra pravde za pravosuđe člana. Znači, evo sad ću, mislim da znate o čemu se radi. Jelena Deretić je postala pomoćnik ministra pravde sa 3 meseca radnog iskustva kao drugarica Nikole Selakovića kada je on bio ministar. I ona rukovodi ministarstvom pravde od tada. Ona na svakom savjetovanju privrednih sudova ili tako dalje, gde god dolazi, ona 5 puta se prvo zahvali USAID-u, pokloni pa krene. Znači, ona ima jedan, a uz to, ja sam prilično sigurna da ona isto nema pojma o čemu se ovde radi. Ona isto nije žena ušla, mislim, ako je tih 3 meseca bila u sudnici kao pripravnik, ona je mogla možda da raspisuje poštu i tako. Ja verujem da ona jednu odluku nije u životu uradila, ni kao pripravnik. Znači, mi smo prepustili najviše funkcije i, da kažem, upravljanje ljudima koji apsolutno za to nemaju nikakve kvalifikacije. Kažem, ovde jedino što ima smisla su ove sudije, ali ja vam kažem, i od ovih sudija ima i bolje. Dragiša Slijepčević jeste jedan čovek koji uživa poverenje u sudu, ali evo ću vam reći šta je i sa njim problem. Znači, Dragiša Slijepčević je bio sudija Ustavnog suda i on je predsedavao većem, ili je bio član, sad je čak i nebitno, koje je ukinulo kolektivnu zaštitu potrošača u istom zakonu o parničnom postupku. Sada je član, odnosno predsednik radne grupe, pa se nije setio da vrati kolektivnu zaštitu. A kolektivna zaštita bi upravo smanjila i na neki način čak negde obesmislila masovne tužbe, jer bi se pomoću toga mnogi predmeti mogli rešavati. E kako onda verovati u dobre namere kada se Dragiša Slijepčević, koji zna i mora da zna koliko mana ima i sadašnji ZPP, nije pozabavio ni jednom tom manom da reši, nego je pristao
da bude član ove komisije. Ne znam koji su njegovi motivi, ali to mi se ne sviđa, zaista. Izgubila sam poverenje koje sam imala u njega. Poštovani gledalci i slušalci, ovo je ozbiljna tema. Dakle, nama pričaju bajke, nama daju realitije. To je nivo kulture, to je nivo interesovanja naših građana. To je ono čime treba da se bavimo, šta je ko kome rekao na nekom realitiju, ko je koga štipnuo. Dakle, to je naša preokupacija. I pričaju nam ponovo, ponavljam, bajke o tome kako smo u Zlatnom dobu, kako nam daju neke poklone, neke darove, a sve to iz naslova kredita. I ko će to da vraća? Ko će to da vraća? Sada vraćamo kredite iz doba Tita. Ko će da vraća ovaj kredit? Tada smo imali moćnu privredu, pa smo mogli da vraćamo. Sada nemamo ni privredu. Da nisu dobre namere u pitanju, je vezano i za krivicu. I tamo je nemoguć pristup sudu. Ako ti pokreneš krivičnu prijavu i ne želi tužilaštvo da vodi postupak protiv nekog zaštićenog, onda oni kažu nema osnova za gonjenje po službenoj dužnosti. Ali tebi ne daju za pravo da ti vodiš po svom ćefu ili po nekom zakonu i tako dalje. Dakle, nemaš mogućnost da dođeš do pravde. I to je, dakle, za nas dovoljno da gledamo realitije i da dobijemo po 3000 dinara za vakcinaciju ili nešto slično. Da dobijemo vitamine. To je, dakle, nama interes i to od toga će sutra da žive naše deca, naši unuci, naši pravnuci. Dok ključne stvari životne, vidite da nam se radi iza leđa. Ovaj zakon, spomenula je naša gošća izvršitelje, danas u izvršnim postupcima nekim, a dato je oko milion, kažu, predmeta gde su penzioneri i drugi koji nisu plaćali neke komunalne usluge, i to će tek da dođe, kako je rekla. Ali u nekim predmetima, recimo, sudija je žena, a njen muž izvršitelj. Nema sudske presude. On izmišlja rešenje, ulozi suda i odluku, a ona ulozi višeg suda, donosi odluku i odbija prigovor ili žalbu. I rade šta hoće. Vrše pritisak na poslodavce i otimaju i ovo malo što narod ima. Dakle, to je danas zlatno doba. Kada smo već oko pitanja šta su te neke ključne izmene, evo recimo sudije. U današnjem, odnosno u sadašnjem aktuelnom zakonu postoji institut izuzeća sudija. Ovaj novi nacrt je tu predvideo nešto drugačije. Šta? Sad mislite, ja sam dva puta čitala, nisam mogla da verujem prvi put. Napisali su da, naravno, svako ima pravo da traži izuzeće sudije. Ja kada kao stranka tražim izuzeće sudije, kada, kao advokat, ja tražim zato što smatram da je pravo moje stranke ugroženo određenim pristrasnim postupanjem ili nekim drugim razlozima za izuzeće. Pod jedan, do sada su odbijani uvek ti svi razlozi za izuzeće, skoro da je nemoguće izuzeti sudiju, što je isto jako veliki propust, a sada su predvidjeli da te isti taj sudija može novčano kazniti ako tražiš njegovo izuzeće, da sam može odbiti zahtev za izuzeće sebe i još te novčano kazniti. Znači, to nije niko moralan i profesionalan mogao da napiše i sa tim da se složi. Znači, zato vam kažem, sve su izmene tako u tom duhu. Znači, nemoguće za jednu normalnu komunikaciju i argumentaciju. Ja sam rekla, ja taj zakon drugi put neću čitati jer je to sramota što su napisali. To što oni nemaju obraza, to je njihov problem i problem ovog društva. Neka se sklone svi odavde. Ovi ljudi koji su ovde nemaju pravo. Nekima čak i treba oduzeti i dovesti u pitanje njihove i akademske titule. Znači, tako grub način. To, šta se pokazalo u ovom nacrtu? Pokazala se samo sila. Neka ogoljena sila. U sudu problemi postoje. Oni su stvarni. Danas sudije nemaju apsolutno, znači, radi se tako da oni koji možda rade i bolje, efikasnije, uopšte neće napredovati. A mimo njih će napredovati neki koji apsolutno nemaju ni pola njihovih sposobnosti. Koji su vojnici partije? Vojnici partije, to ide po raznim nekim uslugama, više je to teško možda malo ući u tome, ali ono što je sigurno, to je činjenica da znači, da bi neko bio izabran za sudiju, treba da ispunjava dva uslova. Znači, dostojnost i stručnost.
dostojno, znači da je dostojan da bude sudija i po dva da je stručan. Ali to su oborive pretpostavke. Oborive, znači to su pretpostavke, to nisu sad tautologije koje se ne smeju sporati. Znači to su oborive pretpostavke. Međutim, mi u praksi imamo da čak i kada je nesporno da sudija nije stručan ili nije dostojan, vi apsolutno ne možete mu ništa. I on ne odgovara za svoj rad, nego odgovara Republika Srbija. Dakle, dok se ne uspostave mehanizmi da se očigledno velike zloupotrebe koje postoje u sudu na neki način mogu korigovati, nema ni daljeg napretka. Ali još gore rešenje od toga je ukinuti sud. Kao što su stvarne namere. Ja sam kroz ovo vidjela, jer vidite, ne može jedna reforma da traje 20 godina. Kao što kod nas traje reforma sudstva 20 godina. Posle 20 godina potpuno je izvesno da je taj sistem u daleko lošijem položaju nego što je bilo da je pre 20 godina sud daleko bolje funkcionisao, da su sudije bile bolje, da je svi imali više smisla. I vi onda, zaista, znači ne morate, znači ne šta neko priča, nego šta neko radi. E to što je urađeno je urušilo nama i pravo na pristup sudu i naš sudski sistem. Mi sada imamo i dužnost i obavezu da to vratimo. Ako želimo da živimo po načinima na koji smo navikli, ja mislim da mi na to imamo pravo, a oni koji smatraju da građani treba da uzmu kredit da bi išli na sud i da praktično ni tamo nemaju izvesnost sudskog postupka, mislim da oni sad treba da se iseru u Ameriku. Evo ja neću da se iseru u Ameriku. Hoću da živim ovde i hoću da zahtevam da pravni sistem bude onakav koji smo godinama i decenijima gradili. Mi smo država koja je četvrta u Evropi imala građanski zakonik. Vrlo redak, znači vrlo, imamo dugu pravnu tradiciju. Članovi radne grupe, ne samo da to ne cene, nego im to nije ni bitno. Njima nije problem. Oni, znači mi smo dobili, kolega jedan je tražio zapisnike sa radnih grupa. Iz ministarstva su rekli da nemaju, ali su dali samo spisak kad su bile te sednice, ko je prisustvovao. Na prva dva sastanka je prisustvovao austrijski ataše. Mislim, to je skandal sam po sebi. Da vam austrijski ataše prisustvuje izmeni jednog procesnog zakona, a još je veći skandal, što je kada je to objavljeno u javnost, oni u tome ne vide ništa sporno. E, shvatate onda koliko je duboka ta nesvest ljudi koji bi trebali o nečem da odlučuju. Da li vam je jasno, poštovani gledalci i slušalci, da su ovo jako ozbiljne stvari u pitanju? Jako ozbiljne stvari u pitanju. Ono što je Goša govorila o sudi o izuzeću, znam primjer, to će doći jednom na dnevni red sa konkretnim imenima, prezimenima i konkretnim predmetima, još su u postupku, pa da ne bude pritisak medija na neke pravosudne odluke. Dakle, sudija koja je dvostruki poverilac osiguravajuće kuće prevaranta. Prevaranta osiguravajuće kuće. Koja falsifikuje dokumenta, koja laže, koja vara. Osiguravajuće kuće. Ona je dvostruki poverilac. Dakle, osiguravajuće kuće nju osigurala životno i nekretnine. Ona je sudija u predmetu gde je neko oštećen. Sama kaže da je poverilac. I donosi odluku da odbija. Nije kaznila. Ali da odbija. I ona donosi presudu kao dvostruki poverilac u interesu te osiguravajuće kuće. A u spisima predmeta su falsifikovane čak i fakture. Pazite, radila je to osiguravajuća kuća da bi oštetila još više oštećeno koji ima saobraćajni udes da mu ne bi isplatila štete. Po kasku, po osnovu kaska, po osnovu i redovnog osiguranja. Dakle, pazite, to su jako ozbiljne stvari. I sada još ne može da se izuzme sudija, nego ako daš primedbu, ima da te kazni. On je neprikosnoven, on je Bog. On je Bog i batina. A umjesto batina ima topuz. Dakle, nema više mača pravde, nego topuz za one koji se drznu da dirnu u autoritet nekoga ko misli da je plave krvi. Kada govorimo sada o novom nacrtu, dosta je bure izazvalo i novo rešenje vezano za dostavljanje pošte, podnesaka, pismena, kako se to kaže, ali i mogućnost elektronskog podnošenja. Dakle, šta se tu pojavljuje kao opasnost? Evo sad ću da vam, to je baš dobro pitanje. Dakle, u
obrazloženju izmena stoji rečenica da je to deo akcionog plana izmena ZPP-a i radi tamo nekog usaglašavanja sa Doing Business listom Svetske banke. To piše u februaru 2021. godine. Ta Doing Business lista, zbog koje smo mi polomili glavu i ceo naš ekonomski, pravni sistem, vojsku, policiju i tako dalje, ne postoji više zvanično. Znači ona je obustavljena negdje u septembru 2020. godine, upravo zato što ono što je pokazivala ta Doing Business lista jednostavno nije bilo realno i bilo je predmet mnogih koruptivnih radnji. A mi i dalje, znači ta radna grupa, u svoj toj svojoj neozbiljnosti se poziva na Doing Business listu koja je zvanično proglašena neadekvatnom, čak i na neki način manipulativnom. Stvarni razlog i inicijativa za pokretanje ovih izmjena jeste upravo bila elektronska komunikacija. Sve ovo ostalo su kasnije dodati interesi raznih interesnih grupa, ali mi se nalazimo u velikom pritisku da nam sve bude u elektronskoj formi, da nam zdravstveni kartoni budu u elektronskoj formi, da nam lične karte budu dostupne, da nam đaci budu e-dnevnik i tako dalje. Ono što je veliki problem je pod jedan, što je nivo obezbeđenja i poverljivosti podataka toliko loš da mi danas ne znamo na čijim se serverima ti podaci uopšte skladište. Ko tome ima pristup? Ministarstvo pravde Republike Srbije, na primjer, je pod apsolutnom upravom Amerike. U svakom mogućem segmentu. Znači i tamo pristupaju i vršljaju i rade samo ljudi koji su zaposleni i koji na neki način za to rade. Mi imamo trenutno, ne vraćaju se u temu, samo da kažem, zamislite situaciju, u trećem osnovnom sudu u Beogradu trenutno vršljaju lica koje je angažovao USAID. Vrši uvid u naše predmete. Pa ko je to dozvolio? Ko je to dozvolio? Znači oni nisu svesni, oni se svi prave malo kao po šta je u tome problem. Šta je problem u tome da treće lice sa strane, a posebno neka američka organizacija dođe i vrši po predmetu? Pa to pokazuje da su nekompetentni, da ne znaju da njima normalno da neko ko zna nešto vidi. Sad, da se radi zaista o nekim ozbiljnim ljudima, pa ja bih rekla, pa dobro, neke stvari elektronski mogu olakšati. Međutim, da li shvatate, u ovim okolnostima, kada je ovakva situacija, ovoliko nepoverenje u stručnost, a posebno u to da njima ništa nije skandalozno, ni da im prisustuje austrijski ataše, ni da oni ne znaju. Ako je, nije valjda vojni ataše prisustvo? Da, austrijski ataše, šta je on sad, za koji deo je meni je nebitno za koji je deo. Meni je samo to po sebi već skandal. A da advokatura, na primjer, o tome nije obaveštena, odnosno da je sve tajno, to je stvarno skandal, ali hoću vam ovo reći. Ministarstvo pravde je nametnulo izvršiteljima. Pošto su izvršitelji notari, kreacija upravo svih tih grupacija koji su nam objašnjavali kako notarijat je jedno sredstvo bez koga se ne može, a danas u praksi vidite da nije. Nekada je za nasljeđe stana u Beogradu trebalo 5000 dinara, 7 do 10. Danas treba 80, 90. I to plaćate privatnom licu, a ne u budžet od koga svi imamo koristi. Razumete? Znači, potpuno sve što su radili, sve je zaista pogrešno. Izvršitelji su tek promašaj, ali šta je suština na koju želim da istaknem? Znači, Ministarstvo pravde je nametnulo obavezu izvršiteljima da sve što rade skeniraju i šalju Ministarstvu pravde. Da li možete shvatiti prvo koja je to količina podataka? Drugo, gde se to skladišti? Ko to kontroliše? Ko tome pristupa? Ovi što im ništa nije skandal. Oni dostavlja kao što se možda Amerikancima. Pa naravno, to su sve američki serviri, pa nisu sigurno moji. Razumete? Jer sad oni hoće da mi to isto uradimo kao advokati i da mi advokati postanemo skeneri i da sve to skladištimo. Tako je. Zašto bi neko kao do sada morao da angažuju Peru, Miku, Žiku, da ulazi subotom u sud, da nešto slika, skenira i tako dalje? Kad ovako samo treba da uđe u sistem, je li tako? Kako vi sutra da dokažete šta ste vi priložili? Evo, predvidjeli su, na primjer, za privredne sporove da od 2022. sve bude elektronski. Srećete su naletili na nas advokate koji imamo svijest o tome koliko su to opasne igre i koliko se u tako nešto ne sme upuštati, posebno ne na ovaj način i s ovim ljudima koji nisu, koji kao oni kao da su sa Marsa spali. Pa tada i ostale stvari ne znaju i ne razumiju. Masa građana imala svoje podatke na izvolite bilo kome, bilo kom hakeru, bilo kojoj mafiji. Naravno, pa znate koliko puta razne sistemi, čak i neke banke objavljuju da su provaljeni. A mi nemamo sa tim skoro nikakve veze.
I onda, šta je bila zamisao? Bila je zamisao da sve te podatke isto advokati skeniraju, da se to tamo negdje skladišti. I zamislite, ja sad trebam u jednom privrednom sporu, gdje vrlo često imam i po 2 kilograma neke dokumentacije. Znate koliko to objemno može bude u privrednim sporima? Da sve to skeniram i da sve elektronski držim. Prvo, ja nemam tehničke mogućnosti za to kao samostalan advokat. Zato i jeste cilj da ne opstaje samostalna advokatura, nego upravo napraviti par velikih kancelarija u kojima će svi raditi i upravo za te velike kompanije. I zamislite sutra, kako vi možete da tužite Rio Tinto kad od tih 3-4 velike kancelarije koje su zamišljene da opstanu, oni rade svi za Rio Tinto. Razumete koliko je to duboko i koliko je to opasno. Zato je borba za opstanak građanina, samostalnosti advokature, prava na pristup sudu, zaista bitka koja ne samo da se mora voditi, nego koja se mora dobiti ukoliko ne želimo da budemo potpuno jedna... Tu nema primirja, tu mora da bude tu pobjeda. Tu nema primirja, pobjeda interesa naroda. Apsolutno mora da bude. Znači, to nisu stvari o kojima se može praviti kompromis. A oni od toga ne odustaju. Mogu da vam kažem, s jedne strane, meni je možda i drago da Ministarstvo pravde nije tako odmah odustalo. Jer se sad ide još po dubini. Sad još jasnije postaje ko, zašto i kako brani. I prosto neki ljudi se sami pojavljuju. I sami se otkrivaju. I treba da se otkriju. Dosta smo se mi zaklanjali. Jer šta se radi? Kod nas organizuju izbori, dobije neka stranka, ta stranka posle ima neke svoje ministre i mi sve kažemo država, država, država. A zapravo, i to je orvelovski. Znači, cilj je da država na način na koji smo mi nekada navikli da postoji, da ima svoj institut, pa koliko sporova je država izgubila, je li tako? Znači, nije to baš tako. Znači, cilj zaista jeste da se država razvlasti, znači, zato su se poslovi sa suda prebacivali. Pa nije mnogo sporova izgubila država. Gde je izgubila sporova, to je za neke sitnije stvari. Za krupnije stvari ne. Dakle, država može, ima i bit će tih predmeta konkretnih, dakle, država može da bude tužena, da uopšte ne odgovori na tužbu, da nema posljedice. A zna se koje su posljedice ako ne odgovori na tužbu, kraj priče. Ili da država ne dođe, onaj koji je predstavlja, dakle pravobranilac, ne dođe na obavezno pripremno ročište i da ne dođe ni na glavnu raspravu. Dakle, sve to država može. I kada sve to pokrenete, idete dalje po svim redovnim i varenim pravnim lekovima, dođete i do suda u Strasburu, oni u jednoj rečenici vrate, nema nikakvog materijala za gonjenje. Dakle, u čiji smo mi rukama? Da, moram samo za Strasbur da kažem, pošto se mnogi nadaju. Da li verujete vi u svetsku pravdu? Ne. Ja isto ne. Apsolutno ne. Znači, šta se desilo? Desilo se ja sam imala zaista, mogu da kažem, čast da upoznam jednog sudiju Slovenca, Boštjana Župančića, koji je jedan zaista, znači ja sam posle treće rečenice shvatila da pričam sa čovekom vrlo dubokim i širokim, što se kaže, a tek sam posle vratila film da sam ja čitala neke njegove odluke, pošto je on još 70-ih doktorirao na Harvardu i 18 godina je bio sudija u Strasburu, i on kaže da je taj isto sud potpuno propao, da su počele, i to je isto ova priča, ali zaista sve se uklapa, samo ko razmišlja, u njega su počeli da se biraju sudije isto iz tih civilnih sektora, u kojoj glavnom Sora što tako financira. I oni se dogovaraju sa državom. Naravno. I šta se dešava? Danas se preko 95% predstavke u Strasburu odbacuje. O njima se ne raspravlja. Znači, ljudi, nemojte misliti. Nema veze šta će biti ovdje, idemo u Strasbur. Zaboravite na to. Mi se ovdje i sada moramo izboriti da naša država bude po našoj meri. Da imamo ustav, da imamo zakone koji se poštuju, jer to nam neće rešiti Strasbur. Jedan period je funkcionisalo. Sada je Strasbur zakazao. Mi Strasbur ne možemo promijeniti, ali možemo promijeniti način na koji ovdje radimo. A to je upravo da ne padamo na jeftine trikove, da za Boga je sad to politika, pa ako hoćemo da pričamo, moramo da imamo neku stranku. Ne moramo. Pričajte ovako kako pričam ja. Ja sam i sa bankama imala svoje stavove i jako su oni to novčano osjetili i ljudi su mi govorili da je bolje da se toga okanem jer ću steći mnogo neprijatelja. Ja nikad nisam više prijatelja stekla u životu. Evo, i vas sam upoznala u toj borbi. Jel tako? Znači, tako je. Nikad plodotvorniji moj rad nije bio. Da li sada stoje banke iza... Uz ono sa CHF. Da, pa oni isto dijelom stoje. Ja kažu da je milion tužbi već pokrenuto. Ali vidite, oni stoje, kredita, oni stoje upravo preko ovih povjerenika svojih.
Razumete, kažem vam, kako stvari funkcionišu? Stvari funkcionišu, ne pojavljuju se sad ovde predsednik banke, negde. Ali se pojavljuju, ne znam, na primjer Miloš Milošević, piše advokat iz Beograda. Ali ne piše da je on zaposlen u kancelariji Živković Samrđić koja zastupa veliki broj banaka u Srbiji. Ali mi koji to znamo, a znamo kakvi njegovi stavi mogu da budu. Ja sad ne želim kolegu direktno da optužim, ali zaista pitam se otkud on u ovoj grupi. Ko je njega imenovao i zašto? Pa ima lepo prezime i onda ajde da baš da ga ne zaboravimo tako brzo. Možda po tome, ali koji su interesi banaka? Banke se nadaju da mogu, kad su već materijalno izgubile, pomoću ovih nekih procesnih caka, tako nazovem, da rešete svoje predmete, da se ti postupci obustave. To se ne može desiti. Čak neki od njih kažu kao propašće neke banke. Ja kažem, gospodo, pa mi nismo plakali za 4 najveće banke koje su razvijale ovo društvo u privredu i ovo stanovništvo. Zašto bismo plakali za ovima koje su nas pljačkale? Ma država propada, pa ne plaćamo, nego naprotiv, kažu nikad bolje nam je. Da plaćam za bankama koje su opljačkale toliko stanovništvo, ja sam prva koju će dignem ruku da ovakve banke, na ovaj način, pa ja sam pre neki dan, da znaju gledalci, dobila sam od jedne banke, radi se konkretno o Halbanci, koja je nekad bila čačanska, tražila sam analitičku karticu. I u analitičkoj kartici sam tražila da mi dostave, znači, pregled svih uplata. Ne samo da mi nisu dostavili, nego su rekli da neće da mi dostave jer smo u sporu, što je tačno, ali ja imam pravo da se spremim za spor, imam pravo da vidim sve ono što moj klijent ima pravo da vidi, a to su sve uplate i tako dalje, zaduženja. I uz to su mi rekli da misle da je potpis nije verodostojan. Dakle, oni su mene optužili da sam ja falsifikovala potpis klijenta. Znači, način na koji se oni ponašaju, taj stepen drskosti, bezobrazluka i neprofesionalnosti je nepodnošljiv. Ja ću im zaista podneti krivičnu prijavu. Javnost ću obavestiti šta je bilo sa tim. Jer su oni mene uvredili. Oni su mene, ja pričam mene, nisam bitna ja sam potpuno nebitna. Ja pričam kao jedan član ovog društva. Znači, gde mi živimo? Šta mi dopuštamo? I sad ja treba da plačem ako će takva banka da propadne. Takva banka i treba da propadne. Jer je neprofesionalna. Od prvog do posljednog, da ne kažem da je inicijalni sastanak, ja sam tražila, kako sam uzela predmet, molim vas da zakažemo sastanak, da vidimo koje rešenje možemo da postignemo. Oni su rekli ne, kaže, vaš klijent je izjavio tamo, žalio se na rešenje o izvršenju, kaže, opstruiše izvršenje. Zamislite vi taj stepen bezobrazluka da vam banka kaže da time što vi hoćete da zaštitite svoje prava, da vi opstruišete izvršenje. Ja i dalje se čudim tim rečima. Naša gošća više puta potencira sastav koji je bio u toj grupi. Pazite, malo pre smo rekli kada sam čitao sastav da su i dva predstavnika Američke privredne komore. A znate ko nije bio u toj grupi, a trebao je da bude? Nije bio niko iz naše privredne komore. Govori se o dokumentaciji, o podacima osoba, o ovome što smo sada preko elektronske pošte i tako dalje govorili. To stvara neke druge probleme. Dalje, nije bio predstavnik zaštitnika građana, poverenika za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti, te poverenika za ravnopravnost. Pa da li je onda to bio plan nacrta koji je u interesu građana Srbije? Da li su to bile dobre namere? Ili je bilo da budemo samo nečiji robovi, elektronski ili uživo, sve jedno? Da li ćemo sutra, iako nešto imamo, da budemo predmet iživljavanja javnih izvršitelja? I onih sa kojima su u sprezi u pravosuđu. Dakle, da li je to moguće? Da li je to zlatna doba? Da li o tome treba da se razgovara? Ili ćemo da govorimo o realitima i ko je to, koga tamo štipnuo, šta mu je rekao? I u koga se zaljubio, u koga se razljubio i da li se ponovo zaljubio? I da li su se pomirili? To danas kad sam na internetu i skaču mi te informacije, to su najbitnije životne informacije. I onda kad mi peta iskoče, ja gasim kompjuter. Pa to je neverovatno. Kada će da iskoče kombinacije, iselili su prinudno nekoga iz stana, zato što ga je prevarila banka, zato što ga je prevario neki javni izvršitelj, a njegov rođak, kum kupio taj stan. Da li ćemo sutra kada nemamo pare za takse, a neko se nasilno useli u naš stan, on je primjer sa početka priče, i dignemo ruke, nemamo takse, da kažemo, izvolite, možete da živite u mom stanu, ja nemam pare da se tuži. Da li ovo možda stvori uslove za stvaranje možda neke čete baka coka? Naravno, nažalost. Da li neko to želi? Nažalost, vidite, ne želi, ali ne razmišlja o tome. A trebao bi da razmišlja.
To se zove samopomoć. Znači, to je kada građanin sam preuzme pravdu u svoje ruke. Tako sam ja, jednom mom prijatelju sa fakulteta, znamo, kolege smo, koji je rekao da njega ne interesuje privremena mera da on poštuje odluku suda, rešenju i izvršenju, rekla, znaš šta, ja ću ti reći kao nekom koga 20 godina poznajem, vrlo iskreno i neposredno. Ti možeš danas da ne poštuješ ničije pravo, da ono koje je zagarantovano gaziš. Ali šta ako se jednog dana neko pojavi na tvojim vratima i bude hteo da pravdu istera mimo suda? Da li ti uopšte razmišljaš o tome? Dobro je da postoji država, da ona bude jaka, da ima dobre i pravične zakone. Samo da on ne bude zahvaćen time, pa neka bude. Pa ljudi misle da će biti pa van tog sistema, ali ne mogu. Nešto se jako još bitno ovde pomenilo, a da, vezano za zaštitnika građana. Da li znate da su se ljudi obraćali zaštitniku građana upravo zato što su povrede njihovih prava bile masovne? On je predložio da se izmeni zakon o izvršenju i da se neke krajnje nelogičnosti isprave. Niko nije uvažio njegovo mišljenje. To vam je dokaz da mi imamo i zaštitnika građana koji zaista nekad i radi, ne nekad, pretpostavljam da imam, samo ja nisam detaljno ne stižem da pratim njegov rad, ali sam ispratila njegove predloge vezano za izmenu zakona o izvršenju i obezbeđenju. Evo je komšija našeg studija. Pa eto, to verujem, nije došlo ni na dnevni red kod njih, ali je zato sve što su predložili pretpostavka. Evo, malo pre sam pominjala tog mog kolegu Nikolu Bodiroga. On je na svakom savjetovanju branilac zakona i stalno priča šta je dobro, šta je loše i tako dalje. On već godinama neuspešno učestvuje u izmenama zakona. Zašto kažem neuspešno? Zato što je svaki zakon gori i lošiji od onog prethodnog. I sve manje daje građanima pravo na pristup sudu. Ma rade ljudi sa kupljenim diplomama, pa kako? Pa, pazite, a poslanici ih brane, pazite, kažu ne dijeli naše čedo. Njegova diploma nije kupljena, pretpostavljam, mislim zaista da nije. Pa nisam mislio na njega. Mi imamo jako velikih problema baš od fakulteta, konkretno pravnog fakulteta. Većina ovih profesora civilista ima podeljene tezke. Neki drže kancelarije izvršitelja, neki drže kancelarije notara, neki, kao što je ovaj kolega, drže tezge predajući na prosvetnim tim pravosudnim akademijama i ostalim izmišljenim kvazi glupostima i institutima. Dok sve to nismo imali, nismo bolje radili. Jel se sećate registra menica? Kako gde su nam rekli sad to da se registruje menica tu, ti kad uđeš, ti vidiš sve. I šta je od toga bilo? Ništa. Farsa i jedna administracija koja ne samo da nema nikakvu svrhu, samo zatrpava. Da li vi dostavite u ime klijenta podneske sudu? Da, da, apsolutno. I kako dobije stranka koju ste tužili ili koja je vas tužila, kako dobije taj podnesak, primjerak za njega? Uvek preko suda, s tim što je novim zakonom, s tim što je po novom nacrtu, znači u sadašnjem, nekada je bilo isključivo preko suda. Poslednjim izmenama je bilo predviđeno preko suda, ali može i direktno stranci uz isti podnesak sudu i obaveštenje. Što nije loše rešenje, zato što nekad kada imate 20 dana, na primjer, a 15 dana je rok za predaju, vi znate da dok stigne do suda, dok sud ekspeduje, druga strana neće možda imati dovoljno vremena. A šta ako je druga strana promenila adresu? Kako vi to znate? Sad ću vam objasnim. Znači, ja se čak koristim nekad tim mehanizmom, obavestim sud i pošljem direktno stranci da bi stranka druga strana, odnosno primila 20 dana pre, a ne možda 5 kad bi od suda primila. Ali, po novom zakonu, ja sam dostavljač svega. Potpuno, mislim, sudu. Dostavim jedno sudu, drugo stranci. Mogu čak da dostavim i različito. Znači, to možda postoji kao mogućnost i možda bude korisno na način na koji je sad. Ali taj novi predlog, to nije vredno profesionalno komentara. A vezano za promjenu adrese. Znači, u parničnom postupku bitno je, znači, da inicijalna adresa bude tačna, da se može uručiti tužba i tako dalje. Advokati su izbačeni iz svih mogućih tokova. Znači, advokati nemaju pristup ni jednoj bazi da mogu da znaju nečiju adresu. A bili bi dužni po novom na tu adresu, da znaju sve. A nemaju način da saznaju. A sud ako mu se vrati, onda preko MUP-a lako reši. Naravno, sud ima pristup. Nekada je problem parničnih postupaka bila dostava. Danas više nije. Danas je problem suda činjenica da je pod jedan bilo zabranjeno zapošljavanje u javnom sektoru, da se nisu primali novi saradnici, novi pripravnici, da su se sudovi počeli smeštati na krajnje neadekvatnim lokacijama. Ja isto pominjem, onaj ko je smestio treći osnovni sud, da jedan sud ima 2200 predmeta, u jednom brdu iza benzinske pumpe na Tošnom bunaru,
treba da ga je sramota. I onaj ko je to predložio i onaj ko je to sproveo. Danas smo svedoci, pogledajte u Beogradu, koliko se gradi novih zgrada. Da li zaista neko može da veruje da država Srbija nema sredstva da sagradi jedan pristojan sud za svoje sudije, za svoje građane, za advokate i tako dalje. Nego treba da idemo iza brda, iza pumpe, da se parkiramo negde kod Lidla, da onda 20 minuta trčimo i prolazimo sve to. Vi nemate jedan fotokopir aparat tu da možete. Znači vi danas ako hoćete da izvršite uvid, na primjer, u predmet trećeg suda, treba da odete u bulevar Mihajla Pupina, da tamo podnesete zahtev, pa drugi dan da idete da vršite uvid na tom tošnom bunaru iza te pumpe. Znači to je napravljeno da se uruši. Mi moramo znati ko su ljudi koji su neko konstantno radi na našem urušavanju. I mi to moramo sprečiti. Jer mi ne zaslužujemo da živimo. Ja sam rekla na par mjesta i ponovit ću opet. Mi nismo država koja je kroz svoju istoriju kolonijalizovala druge i otimala. I na taj način se bogatila. I nećemo nikad biti možda neki ekonomski tigar kao što bi voljeli, nije ni bitno. Ali nas pustite da živimo po pravilima i principima kako mi hoćemo, na što smo navikli, ono što je deo naše pravne tradicije. Ne smete nam više uskraćivati osnovno i pretvarati nas u Ameriku jer mi nismo Amerika. Niti želimo takav način. Zamislite, neko je pominje u ovom nacrtu Belgiju kao primjer da je nešto od tih rešenja prihvatila. I jedan kolega uzvrti, pa ta Belgija do pre neku godinu, nema ni 50, držala crnce u kavezu i prikazivala kao maltene poluživotinje. Zar bi trebali oni da nam budu uzor? Za stepen, da kažem. Mi smo imali, da kažem, i Dušanov zakonik, srpski. Ja ne znam da li ljudi znaju šta sve piše u srpskom građanskom zakoniku. Znači, u njemu prvo piše da se primenjuje na sve Srbe koji žive ovde i na sve Srbe koji žive u inostranstvu. Ma znači, nema veze da li si se iselio. I tamo moraš da poštuješ ono što piše u srpskom građanskom zakoniku da ne bi sramotio državu. Tako je. I, da kažem, a onda imamo ljude koji to ne da ne cene, nego koji tako i onda su skloni praviti zamjene teza, izmišljati da ovo zapravo advokati imaju nešto. Pa jel advokati plaćaju takse? Ne. Jer advokatima se uskraćuje pristup sudu? Ne. Skraćuje se građanima. Advokati samo imaju opterećenje u vidu toga što hoće da nametnu elektronske, isključivo elektronske komunikacije u godinama koje slede, što mi nećemo da prihvatimo iz dva razloga. Prvo, potpune nebezbednosti takve razmene. A drugo, znamo da je kriveni cilj iza toga da se sve pretvori u softver i da se praktično samostalna advokatura na način na koji postoji i koja jeste jedini garant i građanima da mogu otići sutra kod nekog advokata i reći hoću da tužim državu zbog toga, znači ona je, to je neka poslednja brana bila i ciljeno 2014. godine advokati su imali protest i posle toga je počeo i pad advokature u smislu da su sve društvene promene prošle bez advokature, mi smo tu napravili neki kompromis koji očigledno nije smeo da se desi u vidu rada notara, u vidu da kažem potpuno, znači vi ste nekada u sudu, bar u prvom gde sam ja radila, u jednom danu sve mogli da overite. Možda ste trebali da sačekate 10 minuta, 15, ali ste sve u tom jednom danu radili i to vas nije koštalo mnogo. Danas vi morate da molite notare da vam zakažu neke termine u nekim mezaninima i tako dalje. To papreno košta, od toga ništa nije prihod od koga ćete vi imati koristi, već je prihod privatnog lica i taj nakaradni sistem. Ministarstvo pravde za sve ove godine nije učinilo ništa da se promeni. Vi zato danas imate situaciju da ste vlasnik stana koji možda nije uknjižen, gde ne možete takav stan prodati, a novac vam je, na primjer, potreban. Ali zato izvršitelj, ako bilo kome dugujete neki iznos i 1000 čak eura, će doći isti taj stan, popisati i prodati bud zašto, ispod cene. Dakle, mi živimo u sistemu gde su javnom izvršitelju data veća ovlašćenja povodom vašeg stana nego samim vlasnicima. To je nenormalan sistem. Ni na jednu od svih tih nemogućih rešenja Ministarstvo pravde nikada nije reagovalo, niti ih interesuje. Oni da rade na znači određenu strukturu Ministarstva pravde, a to su uglavnom svi ovi koji su godinama tu, svesno ili nesvesno. Mene uopšte više ne zanima motiv. Da li je taj motiv neznanje,
da li je taj motiv površnost, da li je taj motiv korupcija, ja samo vidim rezultate, vidim ciljeve. Znači i oni se ostvaruju i njima se mora stati na put. Znači ciljevi su potpuni na neki način nestanak pravnog sistema na način na koji ga pamtimo. Pa vidite, vi imate Ustavni sud. Čemu služi? Ničemu. Obesmišljeno je njegovo postojanje. Vi imate ljude koji su sudi Ustavnog suda koji imaju druga zaposlenja od 8 sati dnevno. Znači, već i samog toga se vidi da cilj je samo forma. Mi smo počeli da živimo život formi bez suština. To se zato zove laž i prevara. Zato mi je drago da ova emisija Istina i pravda. Jer je to ono što nam treba više nego da budemo bilo kakav ekonomski tigar. Evo još jedno pitanje, pošto privodimo kraju, koje je isto pobudilo dosta pažnje i interesovanja. Na koje predmete će se odnositi novi zakon? Da li, jer u prvom nacrtu je stojalo da se i za one nezavršene predmete, dakle retroaktivni značaj. Ovo sada što je kao navodno dogovoreno, neće da se primenjuje retroaktivno, ali to još nije i regulisano i stvarno u nacrtu. I mnogo je ti primjedbi zbog kojih treba stvarno povući taj zakon jer je besmislen. Da. A vezano za izvršitelje, tek da znate, dosta je gošće navela oko njih, ima izvršitelja koji imaju mesečna primanja 100.000 evra. Najveće primanja imaju oni koji su najviše naroda ojadili. I to je zlatno doba. Za njih je to dijamantsko doba. I za sve te koji kroje takvu kapu narodu je zlatno doba. Imaju iz toga koristi. A nama su dovoljni, da kažem i četvrti put, reality i sendviči, flašica vode, da aplaudiramo kada nam pričaju bajke o zlatnom dobu. Dakle, na koga se odnosi, šta to znači, zakona, koliko to možda bude opasno? Vidite, u javnosti se kaže retroaktivnost više da bi ljudi shvatili u praksi šta će se desiti. Mada to pravno-tehnički gledano nije retroaktivnost, jer je retroaktivnost primjena u prošlosti, izmjena neka u prošlosti. Ovdje se predviđa da bi procesni zakon koji stupa na snagu u vidu izmjena i dopuna, mada on po broju odredbi koje bi se menjali uopšte ne pripada izmjenama, nego je pripada novom zakonu, tako? Ali ovako smatruju lakše će da prođe. Dakle, bilo bi da se na sve slučajeve koji su u toku primjenjuje novi zakon. To se do sada dešavalo. Međutim, zaista se radilo o procesnim pravilima koje su samo uticale da li ćete sad uputiti u ovom sudu ili ovom. Znači, nije tu bilo neke suštinske izmjene. Da li je stajalo u svakom zakonu, ako ima novi zakon, da, a počelo je da se radi po nekom drugom koji po konkretnim... Tako je. Vrlo često je bilo da važi šta je povoljnije za stranku. Tako je. To je u krivičnom postupku, ali na primjer u ovim civilnim dijelovima, znači, su obično postupci koji su započeti, se okončavaju po tom po kom su početi, a novi počinju, je li tako, kako počinje novi zakon. I to su ovi završeni odredbe. Ovdje je predviđeno da bude automatska primjena na sve postupke u toku, što znači oni su zamislili, zato ja kažem, sa ovim ljudima je nemoguće razgovarati. Oni su se diskvalifikovali sami. Šta to znači kad bi važilo? Da neko ko nije platio taksu i sad mu se obustavlja predmet jer ne može da plati taksu. Tako je. Znači, ako ste možda i 10 godina bili na sudu, a niste platili taksu, vaš predmet će se smatrati kao da niste ni podali tu tužbu jer niste platili taksu blagovremeno. A morat ćete da isplatite advokata? Pa jeste, ali da vam kažem, nemojte mnogo biti zabrinuti oko plaćanja advokata u Srbiji u parničnim postupcima. Svako ko je ikad vodio neki parnični postupak zna da ja ne znam kad su bile te godine, ja tad nisam bio u advokaturi kad su se plaćale sve radnje. Zaista ne znam kad su bile. Da kažem, obično svi idu, možda plate jednu ili dve radnje ili jednu godišnju ili tako dalje, i prave neki dogovor često, da kažem, po okončanju postupka. Zato advokatima, naravno, jeste bitno da taj postupak bude brzo efikasan. A ne kao što kaže ministarka da smo mi protiv efikasnosti. Ne znam kako uopšte smo ja tako nešto izgovorim. Toliko nešto neozbiljno. Mislim, mi smo čak na ivici advokati da uskoro, ako se nastavi ovakva manipulacija, možda tražimo i njenu ostavku. Isto, ako ima morala, mislim, ne možete vi se pojavljivati javno, zastupati jednu vrštinu, tako bitnu funkciju i pričati neke notorne neistine. To stvarno je neozbiljno. Mi moramo jednom prestati, mi moramo vratiti prvo sramotu u naš javni prostor. Jel se slažete? Isto kako. Svako kaže šta hoće bez bilo kakvih posljedica. Pa dokle više?
Htjela sam odgovoriti na pitanje. Znači, nije to prava retroaktivnost primjene. Mi smo imali do sada rješenja. To se naročito ovdje zakorovilo, da kažem, u tom zakonu o izvršnom postupku, o izvršenju i obezbjeđenju, gdje se svaki novi zakon nastavlja po novom. Pa ste tako imali banke koje su prodavali svoje potraživanja, pa su oni u međuvremenu rekli, aha, sad to može, pa odmah se primjenjuju i tako dalje. I to je prosto na neki način i prolazilo, jer je bilo možda manje krupno nego ovo sad. Ali prvo jeste sporna primjena novog zakona na postupke koji su u toku, a drugo još je spornije, kažem, što zakon sadrži te odredbe da vi, da je tužba povučena ako niste platili taksu, ili odredbe da, na primjer, ako ste tužili banku i u više navrata, jednom, ne znam, za kursne razlike, za povećanje kamate, pa posle šta je bilo, indeksacija i tako dalje, da vi, zamislite, što su oni napisali, da vi u prvom postupku samo koji završite imate pravo na troškove koji ste prvi počeli, a da u ostalim, čak i ako ste uspjeli, vi plaćate troškove suprotne strane. Da li možete da vjerujete da je neko to napisao i da je neka komisija stala iza toga i da ministarka danas to brani? To je sramota. Sramota predvidjeti da neko ko uspjeva u postupku treba da, zašto se ti genijalci, ja zaista moram da kažem genijalci, kao što je Nikola Bodiroga, nije setio kada je već 3 puta menjao zakon o izvršenju i obezbeđenju, da kaže da Infostan koji podnosi predlog za izvršenje za 1 i 2 neplaćena računa, da su njemu troškovi svi samo kao jedan. Jer je mogao jednom tužbom za cijelu godinu, kako Infostan nekad je radio, sećate se. Infostan je nekada jednom godišnju utuživao. Tako je. A šta sad rade? Sad utužuju svaki mjesec. I zašto se niko nije, zašto se niko ne seti primjene prava i efikasnosti kad je građan... Ma narod uopšte nije u žiži interesovanja. Pa evo doprinos tome. Malo pre ste vi rekli da je navodno su nešto dogovorili, a ono što su dogovorili navodno, to je da se ne primenjuje retroaktivno, ako možemo tu terminologiju da primenimo, i da neće se smatrati obustavom postupka i povlačenjem tužbe kada nismo platili taksu. To je sada zabolelo, znate koga? Ako pogodite 100 puta, ja vas častim. Zabolelo je udruženje sudija i tužilaca. I znate kako su reagovali? Zahtevali su od Vrhovnog kasacionog suda, od Visokog savjeta sudstva, da prekinu na tom planu bilo kakvu diskusiju, da povuku sve sudije iz radnih grupa, da im narede da se više time ne bave, jer to jednostavno za njih je neprihvatljivo. Jer ne bi mogli da kažu, evo, rešili smo 1 milion predmeta, a što je 1 milion porodica ojađenjo, to njih ne interesuje. Dakle, kome služi to naše pravosuđe? Kome služi? Kome služi taj stup državni? Kome služi? Kompanijama? Vlastodržcima? Kome služi? Prevarantima? A ne narodu? Zlatno doba. Razmislimo o tome. Šta biste vi još sada na kraju pitali sama sebe ili koju poruku upućujete našim gledaocima i slušaocima? Pa, da se nadaju pravdi, istini i da je to dostižno. Pa vidite, da ne misle da je taj dostignuti nivo prava zagarantovan. Da se prosto te neke bitke opet moraju voditi. To je ono što i mi sad trenutno radimo kao advokati, ne za nas samo. Jer vidite, ja sam advokat sad. Ja nisam rođena kao advokat, postala sam advokat pre 11 godina. I bit ću penzioner za tamo isto. Znači, ja ću jedan period života biti advokat, a građanin uvek. I nisam ja jedno, nisam ja podvojena ličnost. Nisu kad ste bili dete, đak pa u školi, da li ste se bunili? Uvek, uvek. Pa evo, rođeni advokat. Uvek sam se sjećala nepravdu. Ali ono što ljudi moraju da shvate, meni nekad kolega kažu, pa kako smiješ tako da pričaš? Ja kažem, a zašto ne bi smjela? Kako njih nije sramota? Znači, i moja mama kaže, jao, nemoj, Jelena, molim. Ja kažem, zašto da ne? Meni se ništa loše u životu nikad nije desilo zato što sam iznala svoje mišljenje. Znači, ljudi žive u autocenzuri bez ikakve potrebe. Ne treba nikog da vređati. Ja nikog ne vređam. Možda ga prozovem, treba da ga prozovem. Jer treba da snosi moralnu odgovornost za ovo što radi. Znači, uticati na ovaj način na jedno društvo je sramota. Ja moram njih da prozovem. Moja je dužnost da ih prozovem. I svakog je dužan da ih pozove. I mogu još mnogo toga o njima da kažem. Ali ću sad da stanem. A ako se kriza bude produbljivala, i to ću da iznesem sve u javnost. Pa će gospoda, pa će onda da znaju. Ovdje su vrata uvek otvorena. Pa to vam kažem. Ko, zašto, iz kojih motiva radi. Par ovdje, za par samočasnih izuzetaka, uglavnom vezano za sud. Tako da, moja poruka, znači, nije nama ono što, nama su prava postala mrtva slova na papiru. Ja nikako ne kažem rušite državu, ne. Nego kažem mi moramo da, mi smo građani ove države. Moramo se, znači naša država, naša pravila.
ono što mi želimo i ono što mi smatramo vrednostima i način na koji živimo i koji radimo i način na koji smatramo da treba pravda da se ostvaruje, ne sme niko da nam brani. Ne vladine organizacije, njihov rad pod jedan treba preispitati. Njihova su mišljenja naručena, njihovi su profesori koji daju takva mišljenja potplaćeni. Mi smo imali primer sa bankama 2008. godine kada su banke jednostrano povećale kamatne stope. Tada su banke kupile mišljenja od profesora pravnih fakulteta, i to Olivera Antića, Miloša Živkovića, upravo malo prepomenutog, i treći je bio Dragor Hiber, koji isto uništi ovaj pravni sistem predviđanjem da uvođenjem ovako ludačkih pravila vezano za hipoteka kakve ne postoje nigdje ni u jednom pravnom sistemu. I ti isti ljudi su za novčanu protiv naknadu napisali stvari koje sebi nisu smeli da dopuste. Oni su opravdavali povećanje kamatne stope tvrdeći da je banka imala pravo, da to nije bila određena kamatna stopa, ali da je odrediva, da je banka otprilike kasnije odredila. To je sramno jedno mišljenje koje se nije dovoljno provuklo u javnosti. Ti ljudi su i dalje aktivni, i oni i njihovi pijuni. Znači, oni koji za novac su spremni da izdaju svoju profesiju i svoj narod, treba da budu na neki način prokuženi, stavljeni sa strane i ne treba im više dozvoliti pristup. Jer oni nisu ni u jednoj političkoj grupi. Zašto bi mene neko gurao u neku političku partiju? Pa nisu ni ova gospodina u jednoj političkoj partiji. Oni su navodno nezavisni stručnjaci. Oni niti su nezavisni, niti su stručnjaci. Onog momenta kada mi počnemo shvatati kako se naša država urušava, zašto i sa kojim ciljem, onda će se i shvatiti da ovo što ja pričam, ovo nije upereno protiv države. Naprotiv, ja sam neko koji je izrazito orijentisan na cilj i ko smatra da država mora da bude jaka, odgovorna, na usluzi svojim građanima, ali isto tako, da kažem, vrlo oštra kada se neke jako bitne stvari narušavaju. Mi ovdje imamo oštrinu samo u prekršajima. Ovdje niko ne odgovara za mnoge pogrešne odluke koje je doneo. I to je isto problem. Ne možemo sve uraditi preko noći, ali je jako bitno prepoznati da jedna borba koja ima za cilj zaista istinu, pravdu, je časna borba, i vi na tom putu samo ćete imati priliku da upoznate isto tako časne i poštene ljude, i verujte mi, nećete steći neprijatelje. Evo, ja vam to garantujem. Hvala. Evo, došli smo do samog kraja, sve bežeći od početka. Neke smo spomenuli danas koji zaslužuju da budu spomenuti, neke nismo. Ali u globalu, đuture ćemo spomenuti i veštake. Ovaj novi nacrt predviđa da mogu da budu samo 3 veštačenja, da ne može da se na tom planu iživljava. Ali zašto sad spominjem veštake? Zato što su i oni u Mengelama prevare. Dakle, oni prodaju svoju struku. Asocijirala me, Goša, da se setim. Dakle, za 15.000 dinara za interese osiguravajućih kuća varaju oštećeni i oni koji su polomljeni, koji su imali po 8 operacije, kažu nema od udara, to ništa, to je od starosti ili ne znam čega. Poznate imena iz našeg medicinskog sveta za 15.000 dinara se prodaju svoju čast, ugled i dostojanstvo i rade za interes osiguravajućih kuća. Dakle, mi smo u Mengelama brojnih prevara. I svi ti znaju sada ko bude gledao na koga mislim. Jer nekima sam to i rekao. Ali i javno ćemo morati da počnemo da govorimo da bi neko shvatio da mora da bude ozbiljan, da mora da radi u interesu naroda, u interesu Ustava i zakona. Ali oni koji su opšte prihvaćeni i koji su na snazi, a ne nekih privatnih zakona i nekih privatnih interesa. Dakle, ja se zahvaljam i želim vam da na području advokature imate što više predmeta, ali uspešnih. Uspešnih predmeta u interesu upravo stranaka. Jer mora da se reši pitanje ono, vi ste to lepo rekli na početku, da se dođe do istine, da se dođe do rešenja koje je prihvatljivo za obe strane. A ne, ko ima više para neka plati, e, ja sam u pravu i on oštećen je oštećen duplo. Dakle, to onda nema svrhe ni da postoji pravosudni sistem, absolutno, nego ćemo sami da rešavamo, ići ćemo svi da se bildujemo, da budemo jaki i onda imamo što veće argumente, onda ćemo da lakše dođemo do istine. Te ulične istine. Da li smo se nekada pitali da li smo slobodni? Šta znači ta sloboda? Šta znači sloboda? Evo, svak sebi neka postavi pitanje da li je slobodan i o čemu se ogleda ta njegova sloboda. A daću i pitanje za razmišljanje, ako smo slobodni, zašto nismo u prirodi?
Ako smo slobodni, zašto nismo sa prijateljima? Ako smo slobodni, zašto nismo sa svojom porodicom? Ako smo slobodni, zašto visimo uz tu tehnologiju iz četvrte industrijske revolucije i treće i vezani smo za ekrane, vezani smo za mobilne telefone, za SMS poruke? Da li shvatamo da ćemo tom tehnologijom koja treba da nam pomaže sutra zameniti same sebe? Da će roboti raditi naš posao? Da li shvatamo da sve ovo o čemu smo i danas govorili vodi ka tom putu? Čovjek neće biti potreban. On će biti dovoljan u onom broju da bude sluga, da bude rob, a za ostale poslove što treba da se radi, radit će roboti. Jer oni su efikasni, oni ne tražu da jedu, ne traže da piju, ne traže godišnje odmore i oni su ti koji će da nam stvaraju profit. Danas svet treba da živi samo zbog profita. Nema druge sreće. Sreće je imati što više para u džepovima. Sa tim parama ćemo da putujemo i sutra kada nas više ne bude na zemlji, negde ćemo biti, imat ćemo pune džepove para. Zbog toga se i ratuje. Zbog toga se ljudi mrze. Zbog toga se ljudi svađaju i tuže. Zbog međe. Zbog nečega što mu fali u džepu, onaj plus ima. Ili zbog toga što neko želo da ima i naše u svom džepu. I to je sloboda. To je demokratija. Dakle, šta je sloboda? Postavimo sami sebi to pitanje. I koliko smo mi lično slobodni, naša porodica, da odlučuje o sebi? Da li mi možemo da odlučujemo o sebi? Da li možemo sutra da odlučujemo o našoj deci? Ili ako budemo odlučili da za nešto ih ukorimo, kaznimo, mi budemo kaženi za tvor, da nam oduzmu decu? Da li je to ta perspektiva kojoj težimo i čije zakone želimo da primenimo? Da li uopšte uputno postavimo pitanje primjenjivati zakone Zapada, Europske unije, a nikada neće ući u te Europsku uniju? Nikada. Potpisujem, nikada neće ući. Nešto neće, ja neću, ako mene pita. Nego što oni ne planiraju da nas primi. A moramo da primenjamo njihove degenerativne zakone. Da imamo roditelje 1 i 2. Da li je to sloboda? Da odlučimo da li je neko roditelj 1 ili je roditelj 2. Da ne trebamo više da imamo mamu i tatu. Da učimo decu da prva reč bude roditelj 1, roditelj 2. A ne mama i tata. Dakle, razmislimo o tome. Hvala na pažnji.